Poštovani gledalci, dobroveče. Postoji jedna lepa izreka da novinari pola svog radnog veka pišu onome što nedovoljno znaju, a u drugoj polovini svog radnog veka ćute onome što znaju. Postoji novinari koji nikako ne pristaju na ćutanje. Jedan od takvih je Srđan Škoro, kolega, nekada šef deska večernjih novosti. To mu je zapravo bila samo posljednja u nizu funkcija i danas je novinar, ali u jednoj drugoj konotaciji. Trenutno, gospodine Škoro, najpre da vam poželim dobroveče. Dobroveče. Trenutno sam u ZOO listu za razbibrigo, ajde da kažem ovako, ljubitelje prirode i domaćih životinja. Eto, tu sam onako poslat da bi se kalio. Dodatno. Jeste li počeli da se kalite u ZOO-u? Evo, upravo počinjem, startujem, sad sam trenutno na nekom godišnjem odmoru, ali startujem od ponedeljka i vidjet ću šta ću dobiti, koji će biti moj neki neposredan resor da pišem. Tamo sam poslat, naravno, posle svega ovoga što se dešavalo. To je jedna od mera, da kažemo, kaznenih prema meni, pa evo sad taj ZOO, pa ćemo da vidimo kako će to funkcionisati. A hoćemo li da ispričamo kako je to izgledalo? Vi ste smenjeni, ja rekoh, sa mesta šefa deska u večernjim novostima, nakon što ste u jutarnjem programu RTS-a 27. aprila, da podsjetimo gledaoce da je to bio dan formiranja aktualne vlade, kritikovali pojedina kadrovska rešenja. Ja sam, pripremajući se za ovu emisiju, ponovo odgledala sve to i eto, danas, posle godinu i po dana, meni to zvuči blaže nego što je to predstavljeno u medijima, ali ste vi ubrzo posle toga osetili sankcije, posle desetak dana ste smenjeni i dalje aktuelni urednik večernjih novosti Ratko Dmitrović tvrdi da niste smenjeni zbog toga što ste tako govorili u jutarnjem dnevniku RTS-a, već zato što 10 meseci ste bili na funkciji na kojoj, on kaže, niste zadovoljavali kriterijume profesije. Kako vi sa današnje distance gledate na to? Prvo, što se tiče tog samog jutra, znači, niko nije očekivao da će to poprimiti takve, da kažemo, efekte i negativne po mene, a i u javnosti, jer je to bilo, i sad se to gleda, i pokazalo se da meni nije trebalo godinu dana da sagledavam i da vidim šta može ova vlada da radi, kako može da funkcioniše. Već sam ja to tada, tog prvog jutra, pre nego što su i položili zakletvu, dao neke ocene i moje procene kako bi to moglo da izgleda. Naravno, one nisu bile toliko drastične i nisu bile na taj način plasirane kako to nama sada izgleda uživo i ovo što mi možemo da vidimo, ali mogu da se prepoznaju neke naznake koje sam ja dao tada. Što se tiče ovog stava, on je sam po sebi, ja sam u tome i pisao, nelogičan. Nelogičan je u objašnjenju, jer pazite, posle toga smene se dešavaju, smene su prirodne. Ako nije to posledica tog mog nastupa, zašto nisam bio smenjen ranije ako sam loše radio taj posao ili mnogo pre toga, pa onda ne bi bilo ni ovoga svega. Onda da postoji isto pitanje kako je moguće da posle svega što sam radio u novostima odjednom se prebacujem u list sport koji oni pripremaju u tom trenutku za prodaju trećim licima ili za gašenje, a sve pored nekakvim obrazloženjem da je to potreba posla, povećanog obima posla, pa onda na tom poslu praktično nisam uposlen i više od 8-9 meseci sam proveo bez ikakvih radnih obaveza na mestu pomoćnika urednika sporta sa novinarskom platom, gde nikakve radne zadatke nisam dobijao, osim što sam povremeno redovno bivao kažnjavan za svoj, nazovi, nerad, a praktično mi nisu davali priliku da radim. Ja sam poveo, naravno, radni spor, pre svega zbog te nezakonite smene i smene koje... Pa jeste li pokušavali da radite, prosto što vas prekine? Pa pokušaj, ja čak nisam imao, mi imamo tamo kompjutere šifru, znači nisam čak šifru imao pravo da uđem da gledam tekstove kao pomoćnik glavnog urednika sporta, ako ništa, bar bi trebalo da pogledam neki tekst. Znači ja jednostavno nisam bio uključen u redakciju na način na koji je trebalo. Prvo, pošto postoji danas, a postoji tada i pomoćnik i zamenik, ja nikad nisam bio u impresumu. Znači, ja nikada, znači, zvanično
u sportu nisam postao. I zbog toga sam između ostalog prebačen, a prebačen sam najviše zbog toga što je taj sport pripreman da se proda Saši Mirkoviću iz Zaječara, inače istaknutom članu vladajuće stranke trenutno, i ili je trebalo da bude ugašeno samim tim da ja tako dobijem otkaz. Međutim, pošto sam ja pokrenuo spor na vreme, radni, i objasnio celu tu nezakonitost prema meni koja je se vršila i vrši, onda je samim tim ta mogućnost u otkazu otpala, iako su oni bili spremni vrlo rado da mi ga daju, jer nisu znali kako da me se otarase. Dakle, cela ta storija, uključujući i ovu sada posebnu vraćanje na uzov, na platu koju imaju sve sekretarice u Novostima, imaju veću, to je poznato, a imaju pojedini kuriri sa nekom normom koja je za list koji izlazi dva puta mesečno, 20 naslova, vi ste novinar, znate šta to znači, gde u nekom listu, i sa tematikom koja je sada još više, uže specijalna nego što je sport, a pravo da vam kažem, osim što ovako čovjek voli životinje ili voli da pogleda neke na Discoveryu ili neke na Animal Planetu, neke emisije, ja pravo vam kažem, niti sam pecaroš, niti sam lovac, niti imam nekih ambicija u tom smislu. A što se sporta tiče, takođe nikad u životu nisam se bavio time, osim rekreativno što sam se lično bavio sportom i što sam, eto, tako nešto znam. Pa posmatram, gledam više kao navijača, manje kao neko ko je profesionalno se time bavio. Tako da su sada prešli na tu vrstu, vidjet ćemo kako će se to dalje razvijati, ali to traje više duže od godinu i po dana i to objašnjava u stvari celu ovu storiju i prave razloge te smene, jer da nije nje i da nije na takav način izvršena, ja verovatno ne bi ovde sedeo kod vas u studiju, ne bi bilo tužbe, ne bi bilo svega ovoga o čemu ćemo verovatno pričati tokom ove emisije. Silom prilika postali ste bloger jer ste pokušavali da se novinarski izrazite i na taj način. Proizvod svega toga je knjiga koju ste dali naziv Vučić i cenzura. Izdali ste je o svom trošku. Imate distributera knjige, ali distribucija ne ide kako treba. Htio bih da kažem očekivano, pa sam shvatila da niste ni očekivali da će distribucija ići lako. Bilo mi je zanimljivo da je knjiga promovisana baš 5. oktobra na godišnicu promena i tad ste rekli da su Vučić i cenzura dve čarobne reči, kritikujući narod u Srbiji koji se jako plaši rečenicom, ne znam odakle nekima snage da potroše toliko energije na strah. Danas, posle nekih mesec i više dana, koliko ste uspeli knjigu da prikažete javnosti? Čitamo i da ima problema oko zakazivanja promocije u nekim gradovima u Srbiji, konkretno u Nišu. Pa da. Pa evo sad da krenemo od ovog posljednjeg, evo sad i po ovom izveštaju Evropske komisije koje je totalno negativno što se tiče medija i slobode izražavanja. To samo potvrđuje ono što ja sve vreme, od kad se ovo desilo, govorim. A to je postojanje cenzure, uklanjanje svega što kritički misli na svim mogućim medijima, čak i tamo gde se to pojavi, to se na neki način minimizira. Tako da vi recimo u Beogradu na 5. oktobra na toj promociji koja je bila prepuna sala, nijedan, znači medija, a dešavalo se u prescentru i prescentar je pozvao sve medije, sve televizije, niko nije zabeležio da se to desilo, makar i neku vest. Što se tiče prodaje same knjige, znači osmelila se jedna knjižara u Beogradu, da sad to ne bude reklama, da ne kažemo gde, ali vi kad odete u tu knjižaru, vi nećete naći moju knjigu na policama, ona je sakrivena iza nekih debelih enciklopedija i onda samo ko zna da se tu prodaje, traži, pa onda oni izvuku iza tih enciklopedija i nekih još debljih knjiga. Čak sam se i sam uverio da to tako funkcioniše. Slično je bilo i na sajmu knjiga, prodavao se samo na jednom mestu na štandu, isto tako polu skriveno, polu nekako, eto, ček da se kaže da se prode, a suštinski ne. Međutim, reklama o knjizi
te sve zabrane, svi ti pokušaj da se to prikrije, da nije izašlo, oni naprave kontra neki efekat koji se zove ono često halo i sad ljudi su, toliko ljudi saznalo koji inače ne bi možda ni kupili knjigu, niti bi se zainteresali za to, nego toliko sad ima te priče, konkretno evo vidite ta zabrana u Nišu, promocija na kraju će se završiti od jednog običnog razgovora koji treba se obaviti u Narodnoj biblioteci, a Narodne biblioteke valjda služe narodu, ne partijama. Napravilo, došlo je do toga da ćemo mi promovisati knjigu na trgu, na ulici, što najbolje govori, svedoči do kojih granica je došla ta neka, i da zovem, ja mogu to nazvati kao pošast ili kao neko ludilo u nečemu što ne znam čega se, eto, ja se zaista pitam čega se ljudi to toliko plaše, ko su ti koji njima mogu na taj način da zaprete, da im uskrate plate, na koji način se to sve izvodi, ali vi gde god, s kim god popričate, recimo ta konkretno direktorka biblioteke ovom kolegi u Južnim vestima rekla da ona mora da brine o svojim zaposlenima, znači da bi, a pare se kao dobio iz budžeta, a ovde se iznose kritike na račun premijera, ona je već računala da bi to moglo da košta i nju i njene zaposlene. Ovi drugi u knjižara vam opet kažu da bi to neko poslao neke inspekcije, da bi im držali 3 dana zatvorene knjižare i da sve što bi zaradili na prodaje eventualno moje knjige, da bi oni izgubili samim tim i tako dalje i tako dalje. Tako da vi nezvanično čujete 1001 razlog, a zvanično se pitate gde mi to živimo, kuda ide ovaj, ako mi hitrim koracima idemo ka Evropi, ovo je sve nešto onda medijski u kontrasmeru, a to je sad i ovaj izveštaj pokazao posljednji. Što je to opasno što se nalazi u ovoj knjizi? Pa nema ništa opasno. Znači, to su, kažem, vi ste pomenuli, znači, bahatost ljudi koje je ova vlast postavila pre svega u Novostima, a i kasnije, znači, način ponašanja prema meni je proizveo, znači, prvo, ja nikad u životu ne bi postao bloger, niti bi me palo napravo da pokrećem blog, da mi oni nisu onemogućili sva moguća prava, a pre svega pravo da postojim i da razmišljam svojom glavom, koje je, ajde da kažemo, osnovno neko ljudsko pravo. Znači, pokrenuo sam blog, onda je od tog bloga, a taj blog je za relativno kratko vreme takođe bez ikakve reklame postao dosta popularan, dosta čitan, to ljudi preuzimaju, prepričavaju itd. I onda sam ja, posle jednog izvesnog vremena, pošto mnogo sveta u Srbiji ne koristi kompjutere, nije na tim mrežama prisutan, odlučio da to stavimo u jednu knjigu koju sam nazvao, eto, onako, Vučić i cenzura, jer je to dovoljno upečatljivo i pokazalo se da jeste. I tu je zbirka tih mojih tekstova koje sam pisao na blogu, tu je jedan deo prepiske i polemike koje sam vodio i sa Ratkom Dmitrovićem i sa Ištvanom Kajićem u politici. I to je otprilike knjiga i tu nema ništa spektakularno, osim što se otvaraju određena pitanja na koje niko ne sme da pita, bar ne javno, koje novinari ne postavljaju, ni ovi na konferencijama za novinare koji dolaze službeno, ni bilo gde na nekim drugim mestima. Koja su to pitanja? Pa to su pitanja tipa, recimo, od helikopterske nesreće do raznih nekih događaja na koje sam ja u hodu reagovao, tipa, recimo, ako vi sad pričate o tim nekim privatizacijama, sad je aktuelna taj sukob na liniji Kurir, Informer, Pink. Ali, znači, ja tu postavljam pitanje kako može premijer jedne ozbiljne države da gostuje u teškoj reči, kako može da nam u toj emisiji i na toj televiziji saopštava da li će biti izbora ili neće biti izbora, kako može, ako pretenduje da ide ka Evropi, da piše tekstove za Informer, znači, autorske tekstovi, da se to prezentira i reklamira, znači, to su ozbiljne stvari, jer vi ako hoćete da budete ozbiljni, ako kažete da cenite znanje, pamet, hoćemo da idemo napred, hoćemo neke evropske vrednosti da uspostavljamo, onda sve to isključuje ovo okruženje i ambijentu u kojem premijer govori, nastupa, sa kim se druži i ko su ljudi u medijima preko kojih on nama saopštava šta će se dalje raditi ili šta će biti s ovom zemljom. Tako da su to vrlo, vrlo očigledno nezgodna pitanja koje ljudi ne padaju napad ili možda im pada, ali nisu smatraju da je možda
da neće proći dobro ili će proći kao ja ili gore nego kao ja, i onda to niko jednostavno ne pita. Govorite u knjizi o novim standardima koji će doneti istinsku revoluciju elektronskim medijima, pošto smo na jednom takvom. Kažete, što manje budu pričali, bit će privlačniji, a što budu duže ćutali, imat će više para, logično, zar ne? Da li je način na koji vi sada vidite svoju novinarsku ulogu upravo način da se sistem promeni, da ovo ne bude logično? Pa to što ste pročitali, to je bila moja reakcija na potpuno, da kažemo, sumanuto objašnjenje, kao što je daje Ratko Dmitrović vezano na mene, tako je dao sumanuto objašnjenje za ukidanje emisije Olje Bećković Utisak nedelje. Vi sada tek vidite, kad je prošlo ovoliko vremena, godinu dana, šta su stvarni razlozi, znači što bi to neko radio, znači nema nikakve logike, osim ako mu nešto nije obećano da vi skinete kultnu emisiju koja ima dovoljan broj reklama, koja je gledana, znači niko, evo vi sami radite na televiziji, ko bi ukidao neku gledanu televiziju koja je pokrivena i finansijski, koja jednostavno uživa poverenje gledalaca, koja je lična karta praktično bila te televizije, znači B92, i sada vi to skinete, znači vi skidate zato što ste vi dobili neku bolju ponudu i ne interesuje vas to ni da li je to Olja Bećković, da li ta emisija traje 25 godina, i sada vi vidite, kada pogledate medijsku sliku u Srbiji, koliko nedostaje upravo ta emisija i koliko bi se tu neki stvari otvaralo za sve ovo što se događa. To je postalo u tom nekom vremenu, prema što je ukinuto, malte ne jedina emisija gde se još nešto pričalo, koliko toliko kritički, bar prema izboru gostiju. Tako da, to što ste pitali, znači novinar, ja mislim da je dužnost novinara da pišu, dužnost novinara je da otvaraju pitanje, dužnost novinara je da otkrivaju upravo ovo što sad prozivaju ove razne Birn, Krik, to bi trebalo da rade redakcije Večernjih novosti, Politike, šta ja znam, Danasa i tako dalje. Nema potrebe da postoje standardne redakcije i da se jednostavno o svemu tome govore, da vidimo o čemu se tu radi, da se prikupljaju podaci. A ne, ovde je postalo to potpuno, se izmestilo negde novinarstvo, vi imate samo da se prenose zvanične informacije i ono što je dozvoljeno, ovo dalje nikoga ništa više ne zanima, ne zalazi se, sve je prešlo na ove takozvane portale, internet ili na takve organizacije tipa Krik, Birn, gde su se ljudi okupili, gde oni uzmu i odrade neku temu, ali onako odrade ozbiljno od početka do kraja. A recimo ja kad sam učio novinarstvo, tako se nekad radilo u novinama kao što su Novosti, Politika, pa onda krenete pa svaki dan imate tekst, nešto novo, pripremi se jednostavan serijal tekstova, i tako su u stvari te novine dobijale tiraže, ne na lažima, ne na obmanama, ne na golotinji, nego upravo na otvaranju raznih afera koje pre svega tište narod koji ovde živi. Odmah su izvukli neposredno posle tog događaja, mislim na gostovanju u jutarnjem programu RTS-a, da ste bliski LDP-u, da ste ćutali za vreme prethodnih vlasti, i to je bio argument i u ovim prepiskama koje pominjete, da ako ste ćutali za vreme prethodnih vlasti, zašto ste ćutali za vreme Miloševića. U knjizi se nalazi deo vašeg odgovora, ali bih ja voljela da večeras odgovorite, da čuje naši gledalci. Nisam blizak ni LDP-u, ni Demokratskoj stranci, to mogu da potvrde i oni. Drugo, imao sam čak jedan sudski spor sa Čedom Jovanovićem, to je dosta ozbiljan, koji je on naravno izgubio, jer smo takođe pisali, tad sam samo bio glavni urednik Revije 92, koja je takođe bila u sastavu Večernjih novosti, pisali smo upravo o nekim stvarima i nepravilnostima koje on radi. I ta argumentacija naravno nije tačna, jer sam se ja, nisam se slagao ni sa ovim prethodnim i ne slažem se generalno. I ja u principu nastupam principijalno, znači nisam ličan u tom smislu, nego ajde da vidimo zašto ovo ne može, tako da sam se ja bunio i u onom, da kažem, režimu i u ovom, zato što oni nastupaju prvo sa pozicije sile, sa pozicije moći i sa pozicije bahatosti, i onda promovišu jedno neznanje, nekulturu i neprofesionalizam. I na te neke stvari ja sam uvek reagovao,
A ovo samo konkretno što vi pominjate, znači ja sam bio sasvim regularno pozvan u taj jutarnji program, sam gostovao i ranije na tim jutarnjim programima u prelistavanju, ali posle od tog trenutka nikada više. Znači niko vas više nije pozvao. Eto, recimo da je to normalna zemlja, pozvali bi me na godišnjicu, ako ništa bar toga, kad je bilo godinu dana, pa i da vidimo šta se promenilo, a pogotovo što, kažem, to je najgledanije na YouTube-u, najgledanije prelistavanje koje trenutno postoji, jer je više od 300.000 ljudi, to bilo je pregleda, tako da ko je to okačio na Google-u u pravo vreme, da sam znao da ću biti toliko gledano, stavio bih ja, taj i zaradio neki novac, ali u svakom slučaju, ta priča uopšte, to bi trebalo da bude normalno. Ja to ne smatram, kako bih vam rekao, ja to što sam govorio, ja to ne smatram novinarskom hrabrošću, ja to smatram profesionalnim odnosom, da vas neko pita, vi sad, ko što vi mene pitate, ja na to odgovaram i nema nikakvih problema. E sad, druga je stvar što mi živimo u režimu i živimo na način da je to više od hrabrosti, i da je, kao što je ova knjiga, ono, malte ne, da sada ne znate da li treba da je držimo ovde pred kamerama ili u džepu ili da je pokrijemo nekim crnim papirom, to je prosto neverovatno. I ja sam se i kao mlad, jako kad sam počeo se bavim novinarstvom, bunio protiv toga i sada se naravno bunim, jer mislim da svako treba da kaže šta misli i zbog toga što misli ne sme da snosi nikakve posledice, ni na koji način. Zanimljivo da ilustracije u ovoj knjizi pripadaju Predragu Koraksiću, Koraksu koji je 20 godina pre vas preživao gotovo sličnu sudbinu. Jeste, ja nisam poznavao Predraga Koraksića, da čudo bude veće, iako sam dugo u Novostima, niko, čak ni od ovih starijih kolega, da li zbog sramote ili svega šta ste rečeno, ne spominje taj njegov slučaj. Ja nisam znao sve do ovog trenutka način na koji je on oteran iz Novosti, a na sličan način je oteran kao i ja. I to nas je, da kažemo, spojilo i eto, baš mi je drago što se to potrefilo. Ja sam svakako hteo da mi on bude, da mi ilustruje knjigu, ali se to dodatno potrefilo da imamo više zajedničkih stvari, a to je da on zbog nekog svog stava i načina kako je video karikaturu, isteran iz Večernjih Novosti i da ne pominjemo koliko su čitaoci Večernjih Novosti zbog toga izgubili, a on se faktički, kao i Petričić koji je otišao nešto posle njega takođe iz Novosti, oni su se proslavili kasnije ovo što mi znamo, što srpska javnost zna za Koraksa, ona ga ne zna iz perioda Večernjih Novosti. Tako da je nekad možda dobro da vas neko otera, kao što evo svi sad pričaju da je ovo dobro što su mene izbacili iz Večernjih Novosti i što me ovako šetaju od Sporta do Zova, a što sam ja na blogu i sa ovom knjigom izašao u neku javnost, u neku žižu, pa sad ljudi mogu sa mnom nekako drugačije da pričaju, nekako da vide da to što ja pišem, da to nije ništa strašno i da bi to trebalo da bude normalno i da to treba svi da rade. Svaka vlast, složit ćete se, tek kad dođe na vlast, seti da je, što se medije tiče, bilo lagodnije biti u opoziciji, iako čak i zakon koji se bavi informisanjem ima član koji kaže da novinari imaju slobodu da kritikuju vlast. To o čemu vi pričate večeras pričaju i predstavnici drugih udruženja. Evo, pre dve večeri je na jednoj televiziji sa nacionalnom pokrivenošću to bila upravo tema večeri. S druge strane, postoje ti odgovori da ako vi možete da izdate knjigu koju ćete nazvati Vučić i cenzura, onda nemate pravo da govorite o cenzuri. Kako vi odgovarate na takve primjere? Pa evo, kako odgovaram? Prvo, pre svega, znači, sadašnji premijer, on ima nekakav, da kažemo, patološki odnos prema medijima. Da li je to prouzrokovano time što on nije uspeo sam kao novinar i što je izbačen iz redakcije TV Pale kao netalentovan, ili je razlog ovo što je bio ministar za informisanje 99. Znamo kako se ponašao prema medijima i kakav je to bio drakonski zakon kad je on bio ministar. Gde se naše to objašnjenje da je izbačen kao netalentovan? Za mene to ima izbačen, radio je on u to, ima to po objašnjenje da to jednostavno nije uspeo, da ima to i na portalima, ima da je on počeo kao
novinar na televiziji Pale. Da je hteo da bude novinar i onda je on stalno bio u nekim pravdama, u nekim kombinacijama i stalno ima, očigledno ima problem sa medijima i sa novinarima i da ne kažemo novinarkama i onda je on u svakom slučaju okrenut nekim takvim stvarima preterano. Znači, njegov fokus je vezan isključivo da vidi kako stoji to u medijima i on gleda da to što manje stvari izađe. Misli i da izađe što lepših ili što više prikrivenih stvari da bude i onda on na tome gradi neki svoj autoritet ili neki svoj rejting. Evo, primjer radi, reći ću vam, ja te 99. znači treći dan po potpisivanju ovog Kumanovskog sporazuma, koji su sada na vlasti, na prenazi, osuđivali, samo su to ljudi zaboravili, ja sam napisao tekst koji se zove Srbija u Evropi 2020. za Reviju 92. Tadašnji, znači, režim je smenio glavnog urednika Duška Milovanovića Revije 92, a mene suspendovao zbog tog teksta. To isto tako nigde nije zabeleženo, niko se time nije posebno nešto bavio, sreća, posle je došao taj 5. oktobar, pa je došla promena, pa se nekako vratio i Duško Milovanović i ja iz te suspenzije, ali sad zamislite koliko bi bilo, sada se svi kunu u taj datum Evrope, a tad je za njih to bila neoprostiva jeres napisati da je Srbija će biti u Evropi 2020. A razlog pisanja tog teksta je bio da se ne piše upravo, pošto samo smo izašli iz jedne cenzure, ali one je prave, gde se nosilo Vučiću i njegove ekipi u Metropolu se nosile strane, pa je on odobravao, jer je bila kao ta ratna cenzura. Sad ću vam napraviti poređenje, znači, pošto znam i taj period, znači, razlika između te cenzure, kad vi nosite strane pravim cenzorima, odnosno ministru informisanja Vučiću i njegove ekipi, pa se nosilo i Treće oko je odobravao, recimo, konkretno znam, da li će nešto izaći što bi moglo da ošteti našu borbenu gotovost u neravnopravnom ratu sa NATO, sad se to završava SMS porukama. Znači, vi nemate potrebe da nosite tekstove gotove strane Vučiću ili nekom njegovom. Znači, to se završava jednom SMS porukom, na ovaj ili onaj način nešto izlazi, ne izlazi. Ne postoji ni jedan relevantni medij u ovom trenutku gde glavni urednik ili onaj koji odlučuje tamo nije došao ili voljom Aleksandra Vučića i njegove ekipe ili prećutnim dogovorom da on može tu nešto da radi, pa to tako funkcioniše. Ko šalje te SMS poruke? Šalje, ovi koji su bliži sa Vučićem kažu da šalje i on. Ja nemam taj, mislim, nemam iskustva, ja nisam s njim, hvala Bogu, nikad bio ni blizak, ni u takvoj komunikaciji, niti ga poznajem, ali ljudi koji se hvale da ga poznaju, oni s njim komuniciraju porukama. A sam sam isto to video i u novostima, deo sam i opisao kako to funkcioniše kad se oni sa Vučićem dopisuju gde treba šta da ide i na koji način da izađe, da li treba o Miškoviću da se smanji i da se izbaci sa naslovne strane kad mu počinje suđenje i da mu se skrati izjava u odbrani ili ne treba, i to su sve direktne, recimo, komunikacije bile ovih postavljenih od strane Vučića u novostima. Tako da, svi znaju kako to funkcioniše i svi se prave blesavi i onda ta razlika, znači moja, gde ljudi kad kažu cenzure nema jer ne postoji ovo, što sad pričamo, Metropol, to nošenje strana, ali cenzure postoji. Znači, vi čim ne možete, znači vi ne možete, evo sad šta je pokazalo, recimo ovaj sukob Kurira i Informera. Znači, Kurir je posle godinu i po dana otkrio da postoji neki kum Vučićev koji je glavni za reklame, koji je preuzeo nešto što su radili neka Đilas i Šaperik i bili neprikosnoveni u vreme Tadićeve vlasti. I to zna svako, izvesni gospodin Veselinović, to zna svako ko nešto radi u medijima, čak i ko ne radi, čuje za to i to je javna stvar, ali to nema u novinama. Znači, nema nigde jer od toga vam zavise oglasi, zavise razne mogućnosti. Sad je Kurir to pustio, ali godinu dana nije. Pa onda, evo recimo, Kurir... A kako je moguće da se pisalo o učešću za vreme ranije vlasti i načina na koji su te reklamne sekunde, minute, prostor, uopšte reklamni trošenje, a da se zove za vreme ove vlasti, to isto ne znam.
Pa zato što oni pokušavaju to da prikriju, naravno, taj uticaj. Znači, njima je uticaj u medijima, naravno, bitan. Jednima, drugima, trećima. I vi ako više gazite te medije, oni više izvršavaju, a dobijate te rezultate koje hoćete da imate, znači da narod uopšte ne zna o čemu se radi, da ne zna. Mada i ovo o čemu ja pričam se govori o izveštaju Verice Baraća, da javnosti možda manje poznaje. Jeste, ali ni tada to nije prenošeno iz nekih, naravno, opet sumanutih razloga, ali i tada su bili, znači vi imate, znači imate polemiku u javnosti, država da izađe iz medija. Ja sam to i govorio, čak sam i tu pisao, nije sporna država, mora partija da izađe iz medija. Znači partije su ovde te koje postavljaju i određuju ljude i kad bi partije se povukli, država treba da ostane u mnogim stvarima kao država, ali mi nemamo institucije države, te države kao Narodna biblioteka, one su postale, nažalost, partijski. Kako koja partija dođe, ona to preuzme kao svoje neko nasledno dobro i ona smatra da su oni država. I sad ovo što zameraju Vučiću, oni uobraze da su oni država, oni nisu, oni treba da budu sluge naroda, oni su tu privremeno, izabrani su za 4 godine, 8, 2, 3 i idu nekim svojim putem i dolaze neki drugi ljudi. To bi trebalo da bude normalno. Međutim, naravno, za njih to nije normalno, jer je sve skoncentrisano u partijama. Novac, moć, pozicije i sve se vrti oko toga. I ako niste u tome, vi praktično ne možete, vi tavorite, vi ne možete da živite u ovoj zemlji normalno, što je naravno pogrešno. U drugim zemljama kojima mi težimo, tamo niko živi, neće normalno da se bavi politikom, jer mu je tu dodatna obaveza, dodatna odgovornost i može samo da upadne u nevolje, pa svako gleda da radi neke svoje biznise, privatne, se bavi novinarstvom, da radi neke pametne stvari, a ne da sedi s političarima i da smišlja kad će koga i kako da prevare ili da obmanu na najrazličitije načine. Pa već nekoliko dana besni taj medijski rat između televizije Pink i lista Kurir, odnosno između prvih ljudi koji vode ta dva medija. Kako gledate na tu situaciju koju su vaše, naše, moje i vaše kolege nazvale samo borbom za mesto u medijskom podzemlju? Pa, složio bih se sa tom konstatacijom, s tim što bih dodao da je to, pored tog medijskog podzemlja, da je to i bitka za politički taj deo poene i bliskosti ljudi koji o tome mogu odlučiti, jer su oni isto deo toga. I oni su, ti tabloidi su nastali, su se ispilili ispod jedne kvočke. I ta kvočka tabloidna i službena je njih sve iznedrila. I to sad samo da li se zove Nacional, ili se zove Kurir, ili se zove Informer, ili se zove ono, oni su, znači, iz jednog miljeja. I sada vi ako hoćete da gajite taj milje, onda vi u tome učestvujete. Vi sad vidite po onome kako premijer nastupa i kako govori, on govori upravo iz tog miljeja, jer su oni procenili da je taj milje upravo ono njihovo biračko telo kojima se oni obraćaju. Problem je nastao sada što to biračko telo čita i Kurir, osim Informera, i gleda i Pink. I sada kad se pojavi u Kuriru nešto što nije slično kao Informeru i na Pinku, onda je nastao problem i nastao je sukob. Osim tog sukoba, ono što bi rekli ovde kod vas, što se po čarši ili po Beogradu priča, to je priprema i nastavak dva neka nova tabloida koji bi trebali da budu, naravno, zna se ko može da ih pokreće, prljaviji i gori i od Informera i od Kurira zajedno. I to je opet, znači, tržište se sužava, to treba neko da finansira, tamo treba neko da radi i da je to priprema neka za izbore koje će uslediti, gde će verovatno biti, ja mislim da kad dođe do izbora da će to biti jedna, ako ne najprljavija, ali sigurno jedna od najprljavijih, a ja mislim da će to biti ubedljivo najprljavija kampanja, iako oni faktički na sceni nemaju protivnika, ali oni ga izmišljaju. Evo, i ova cela priča medijska koja je oko zamišljenog protivnika. Vi sad zamislite, Danijel, imate emisiju na nacionalnoj frekvenciji da je rušenju Vučića. Tamo niko ne kaže ko njega ruši. Znači, paralelno imate s tim emisije da ima podršku Amerike, Rusije, Nemačke, da je najpoželjniji ovde, da ima nikad veći rejting. Ono i sad, ko su ti ljudi koji njega ruše? Ima kontrolu nad medijima za koje oni tvrde kao da nema, ali svi znamo da ima. I sad, ko su te osobe, gde oni to vide rušenje i što je najgore,
vi vidite da i sam premijer to podstiče tu priču, tako da i on kaže da tu postoje ti elementi rušenja i onda vi se sad stvarno zapitate kad to gledate koji su to elementi koji njega ruši, osim ovih koje vidimo na sceni. Obično gledaoce u ovoj emisiji pitam što je po njima najveći problem Srbije, a vama ću pitanje da suzim i da vas pitam da li je veliki problem Srbije taj problem negativne selekcije i činjenice da se danas sve ono što je vredno uglavnom nalazi van politike, van političkih stranaka, deo njih, nažalost, i van zemlje? Pa svakako, pazite, ta negativna selekcija, mi imamo dugu tradiciju, mi volimo se pozivati na tradicije, ali ta tradicija nisu sada manastire, već jedna duga, duga tradicija negativne selekcije, gde su ljudi, da se pitate da li je moguće da su takve postavljali, oni su postavljali. Sad šta je najgore, nije problem što su oni neškolovani, nego što su oni dovedeni u situaciju da je njima prirodno da kupuju diplome, da je njima prirodno da kupuju ispite, da je njima prirodno da ne znaju koji su ispit polagali, da ne znaju u koju su školu išli, jer nisu išli. I onda ste vi doveli do toga da je to potpuno jedan sistem državni, jedan državni aparat je totalno razoren. Pritom ljudi su, kad vi sve sagledate, neobavešteni. Znači, ljudi ne znaju. Vi sad kad bi napravili 50-100 emisija da kažete, ajde da vidimo šta je, uzmemo jednu pojem, ajde da vidimo taj Etihad, ajde da vidimo taj Beograd na vodi, ajde da vidimo kako živi Kraljevo, zašto je Kraljevo u ovakvom stanju, ili ajde vidimo šta je s Čačkom, šta je u Tutinu, šta je u Sjenici, šta je u Novom Pazaru, i onda da po gradovima, ali da vidimo šta su problemi, i onda malo po malo vi kad bi to opuštali, kad bi ljudi videli, onda bi videli zašto nam neke stvari idu, a ljudi, znate, znaju tačno, znači vi kad dođete kao u školu, kao ono na Poljančetu kada se skupe deca pa kad se podele u dve vrste, tačno se zna ko bolje igra, ko igra, pa se oni racionalnije podele da budu jednaki, da bi bila zanimljiva utakmica. Znači, sami se između sebe podele, pa zna se ko bolje brani, ko bolje šutira, ko bolje trči, ko je za ovo, ko je za ono. Znači, ljudi bi sami neke stvari znali, ali država je ta koja bi morala da bude neki krov i u okviru toga da postoji jedna administracija koja je pre svega operativna i koja završava poslove za sve građane. Znači, niste vi sad ako stojite u redu, niste vi tu zbog njih, oni su tu zbog vas i oni treba vas da uslužuje. Mi smo sve to napravili naopako i zato nam pogledajte na šta liče naši putevi, pogledajte kako se mi u hiljade tih nekih situacija ne snalazimo, kako zaostajemo za svetom i to je sve naravno razlog zašto ljudi beže. Evo vidite, imali ste izbore u Hrvatskoj, te 25.000 Hrvata je mladih školovanih otišlo u poslednjih godinu dana, znači pa ste oni su u Evropskoj uniji, imaju bolje prihode i bolje plate, ali neće ljudi da žive, neće u tome, a isto nema posla, i stalno se vrte isto politički, isti ljudi i imate taj problem, iako su u Evropskoj uniji, tako i ovo ovde. Gospodine Škoro, da javnost u Srbiji može sama da stiče utisak o svemu što se dešava oko nas, a ne na osnovu onoga što pišu tabloidi, jer mi se čini da dobar deo javnosti dopušta da ima političko mišljenje i svoj stav o svemu što se dešava formiraju upravo tabloidi, da dakle nije tako kako bi po vama moglo da izgleda i medijska scena Srbije i Srbije uopšte. Pa izgledala bi potpuno drugačija, znate. Vi sad imate tu činjenicu kad kažu, eto, nema cenzure, imate tu čuvenu svadbu, recimo Vučića i venčanje. Znači, nijedan, živimo kao u tabloidnoj Srbiji, čak su tamo na toj svadbi i na venčanju i urednici tih tabloidnih medija i nemate nijedno slovo o tome. Niko to ne objavlja. A priča se po gradu i priča se po narodu i da se razveo i da se oženio i koja mu je žena i gde se ženio i šta je to bilo. I onda imate tu emisiju Mentalno razgibavanje koju šali, su napravili u šaljivom tonu i oni su ljudi izbačeni, ta emisija je ukinuta i tako dalje. Eto, to su neke stvari koje ne smeju da se dešavaju u nekom ozbiljnom društvu. Vi morate da znate, da imate informaciju. Da li neko sada zna da li je premijer oženjen ili šta, zašto je to sporno znati? Zašto je sporno ako se razveo se, oženio se ponovo, toliko se ljudi razvode, žene, koji su njegovi afiniteti. Znači, to su neke
prirodne, normalne stvari. Evo, mi to čitamo tamo, onaj premijer Luksemburga, koji je čovjek gej, oženio se, objavio slike, svi su ih slikali, ljubio se sa svojim partnerom ispred te gradske većnice, on je premijer Luksemburga, ali tamo se niko oko toga nije uzbuđio, čak smo mi to gledali, da li je to ono, ali to svi su puštali slike, znači on je dopustio javnosti da to izađe u javnost, znači jednostavno, jer je to normalno, svi znaju šta je on, svi znaju da ima tog dečka, da li su oni sada partneri, nisu partneri, jednostavno to nekako funkcioniše. Počevo takve stvari do drugih stvari, znači državnih, važnih, znači nećemo mi da slušamo ovo sad, odete u Rusiju, pa sad slušamo stiže neko naoružanje veliko, ono, a postavlja se pitanje kako mi vojsku imamo, kako nam je stanje u vojsku, kako naoružanje, od koga to stiže, ko to šalje, ko će to da plaća, vama smanjujete penzije, izlazite iz deficita, suficita, priče neke zbrda zdola, a suštinski vi ne znate šta se ispregovaralo. Vi čujete Smederevo, recimo Železara, pokrenuta druga peć, to se slavi, ono, ne znamo da je prva zagašena. Znači, to niko ne bi, pa onda ne znamo, onda odjednom prek sutra izađe da ako se ovako nastavi, Železara ide u stečaj. Pa kako u stečaj, ako je to super, slavi se, funkcioniše. Znači, vi nemate povezane te neke vesti, neke događaje, da kažete čekaj, daj da vidimo o čemu se tu radi, šta je po sredi, tu nije ništa strašno, je li Železara loša, je li Vučić potpisao da Tanjug ide u istoriju, jeste, pa dobro, onda u čemu je problem, ili kažeš dobro, pogrešio sam, možda ne treba, ajde da vidimo šta možemo da uradimo, ili godinu dana da vidimo šta da radimo s tim ljudima, šta da uradimo, ništa nije strašno, a razgovarati o bilo čemu, ne postoji nijedan problem koji se ne može, kao i u životu, koji se ne može prevazići, ako su ljudi normalni, ako su spremni na neki dijalog, ali da bi taj dijalog postojao, on mora da dolazi od ozgo. Evo, preporuke o Evropskoj uniji, ne možete vi da prozivate ljude, a da onda kažete imat ćemo dijalog. Kako možete da imate dijalog, a vi donosite sudove, određujete o tome šta je važno, šta nije važno, da li je potpis gradonačelnika Beograda ispravan, nije ispravan, to nije posao ni premijera, ni vlasti, ovdje moraju da postoje neke institucije i to oni funkcionišu sami za sebi. Ako se utvrdi da je premijer lagao, da se to objavi. Ako se utvrdi da je govorio istinu, da se to takođe objavi. I to je potpuno normalno. Ili da ljudi koji misle da ovo nije dobro, da ovo ne ide u ovom dobrom pravcu, da imaju prava to da kažu, a da nemaju nikakve posledice oko toga. Tako da i ovi koji slave, pričaju, zašto ne, ima ljudi koji smatraju da nikad bolje nije u Srbiji bilo. Dobro, treba pustiti i takve ljude. Samo onda oni moraju da budu pitani, da vam daju neke parametre na osnovu čega to grade. Kao što vi mene ili neko pita zašto vi mislite da ovo nije dobro. Tako da te sve stvari bi mogle da se dovedu relativno brzo u red, ali vi morate da imate spremne ljude koji o tome odlučuju. Znači, prvo oni moraju da krenu od sebe, a onda se to spušta na dole do običnog sveta. I po tome bi videli da bi ljudi potpuno drugačije gledali na neke stvari. I u lokalu i globalno. U ovom studiju pre nekoliko meseci sedeo Slobodan Reljić, bivši kolega koji je postao sociolog, zato što je shvatio da je novinarstvo dobar poziv ako se napusti na vreme. I on je upravo govorio o toj ulozi novinara koji pristaju da budu najamnici. Kako vi gledate na novinare? Poznajete li takve koji na tu ulogu pristaju? Većina pristaje, ali ne bi ja kretao od novinara, nego da vidimo kako smo mi došli u situaciju da novinari budu to što jeste, se to dogodi. Tu je osnovni problem. Znači, mi kad ga lociramo problem i moramo tamo gde je problem da ga rešamo. Znači, ne ide to od novinara ka gore, nego je to došlo od ozgo ka novinarima. I onda su, prvo da vam kažem, ko što smo pričali o toj negativnoj selekciji, znači imate novinara razni koji nisu prvo kolege, nisu novinari, oni se usputu tako bave tim zanimanjem i smatraju da je to novinarstvo, a to naravno nije novinarstvo, ali standardi upravo u profesiji, standardi
bilo gde, ako se uvedu, oni moraju da postoje, a kad bi se pridržavali ljudi toga, onda ne bi bilo ovo što mi gledamo. I sada nije možda uputno kolege sa Pinka, ali vi imate nacionalna frekvencija, ne, mi plaćamo, znači nacionalna frekvencija, ne možete vi da vodite na nacionalnoj frekvenciji neke svoje privatne ratove, to možete da vodite nekom drugom, na drugom kanalu, ili možete, ali nemate nacionalnu frekvenciju. Ali ono što je, znači, kao javni servis je servis građana, je servis partije. I onda ne možete vi to da pravite, pa onda kad nešto dođe do nekog incidenta poput ovoga, ili oni to dožive kao incident mog gostovanja ili ovoga što je kolega Panović iz danasa govorio, onda oni napadnu te partije, javni servis, a ti na javnim servisu ljudi ćute. Znači, ćute od direktora do novina koji su vodili, to je isto nenormalno. Znači, sad neko kaže, vi vodite kampanju, vi radite ovo. Isto je u mom slučaju to bilo, znači, oni su napali RTS, znači, oni faktički mene lično nisu prozvali, nego su prozvali RTS koji vodi prljavu kampanju na dan, dovođenjem, između ostalog, i mene, što je naravno netačno. Normalno bi bilo da RTS reaguje, kaže, čekajte ljudi, kakva kampanja, o čemu vi pričate, daj da vidimo ono i da odreaguje i da tu bude ta neka komunikacija. Međutim, toga nema, to se izvršava komanda, ovi opljunu, znači pošalje se saopštenje, kaže se to je ovako i ovako i na tome ovi oćute, to prođe voz, dođe neka druga stvar i tako dalje. I onda se u tom smislu biraju tako saradnici, biraju se pogodni novinari, vi sad imate te takozvane eksperte za razne stvari koje će, gostujući u raznim prelistavanjima, moći će već da traže penziju za ovih godinu dana. Znači, vi imate ljude koji se vrte non stop isti sa istim stavovima i oni tačno znate unapred šta će da kažu. I na koji način analitičari će da analiziraju ovo ili da hvale ono. I to nije normalno, jednostavno nije normalno. Bilo komentara tada i da se saopštenje nije odnosilo, saopštenje vladajuće stranke nije odnosilo samo na vaše gostovanje u jutarnjem programu, već i na neke emisije. Čak mislim da Ratko Dmitrović u jednom od svojih odgovora na vaše pisanje pominje Oliveru Kovačević u jednu emisiju, da možda ne, ali je zaista bilo čudno da Radiotelevizija Srbije nije reagovala odgovorom na uopšte to saopštenje. Naravno, pa nije reagovala ni sada kad je bilo ovo vezano za Panovića. Znači, oni jednostavno niko prave se kao da nema veze, znači da ne bi ušli verovatno u ovo što imamo, gledamo na sceni Pink, Informer zajedno protikurirali obratno, jer bi vi onda imali razmenu informacije ili bi neko snosio posledice zbog toga što bi odgovorio, ali svako normalan bi rekao dajte da vidimo o čemu se tu radi. Vi imate televizije, imate čitavu raspravu o tome, pa je morao da reaguje OEBS-a, vi ne možete rođena nijedne stranke, ne vezde vladajuća, prenosite na svim televizijima direktno. Onda, pazite, vi imate uključenja, znači u RTS-u, znači na nacionalnoj frekvenciji uključenja premijera u svakoj sitnici, po 4-5 puta se uključuje, znači ako poredimo vreme 90-ih, vama se Milošević direktno uključio iz kad je potpisan Dejtonski mir, znači nije, on je bežao s druge strane, on nije bio željan, to kontrolisuje medije, ali nije bio on željan da se pojavljuje svaki dan, slali su saopštenja, kontrolisuje, a ste imali deo gde ste vi mogli na nekim televizijama, u nekim TV stanicama, u nekim novinama pročitati nešto drugo i onda da vi formirate, znači vi morate narodu kao na pijaci, iznesete ovu papriku, pa vi birate, da idem, ja sam kupac u stvari, ja ću odabrati ono što meni najviše odgovara i kupit ću onoliko koliko ja hoću, a ne da mi vi namećete, vi možete samo da ponudite. I sada kada vi u toj ponudi imate samo jednu vrstu proizvoda, i to gurate sve vreme, onda naravno da ljudi počinju da uzimaju to po navici, po svemu i potpuno se isključuje bilo kakav ozbiljan način razmišljanja. A čija je odgovornost, čije je svesno pristajanje da sve to bude tako kako danas jeste? Pa ja mislim da su, mi često govorimo o tim nekim elitama, o tim pametnim, mislim da je tu najveći problem. Zašto ljudi koji su dokazano pametni, koji su dokazano obrazovani, ćute? Zašto vi imate sada situacije da pogledate intervjue koje izađu negde pa izazovu reakcije javnosti, znači daju glumci ili glumice, poslednje je dala Bojana Maljević, režiseri, ali nemate ovih drugih, znači pisaca, nemate čak malo i novinara, nemate, znači nemate
čitav jedan segment aktivnosti, zašto lekari ne bi neki reagovali na ovo ili na ono, nego tek kad se desi neka situacija, pa onda oni naprave, zašto ne bi lekar neki ozbiljan komentarisao to što su hteli sve ove žene da pošalju 3700 lekarki u penziju i onda da ova jedna nije tražila promenu pola, ne bi, to je propad, znači moralo je da dođe do apsurda totalno, da bi to neko rekao, čekajte ljudi, ovo nije normalno. I sad zašto to lekari međusobno, recimo u jednoj branši nisu raspravili, pa kažete ljudi, to ne može zbog toga, toga i toga, da neko izađe da kaže, da objasni, ne, nego je moralo da to se sve sprovede do kraja i onda kad je pukla cela bruka oko svega toga, onda su oni to kao negde povukli, sada vi ne znate više, jel oni idu u penziju, ko tu ostaje, o čemu se radi, i to vam je tako. I tako je za svaku situaciju. Tako da je odgovornost, naravno, uvek na onima, odgovornost je na onima koji imaju moć, ogromna, i koji je stiču na izborima, odgovornost je na ljudima koji, kako vam kažem, koji su od pera, od reči, od bilo čega da kažu, čekajte, stanite, to jednostavno tako ne može. A vi stvorite ambijent, to je isto kao u primjeru gospodina Kostića, predsjednika Srpske akademije, da se to polarizuje kao navijačke grupi. Sad, da li je trebao da kaže, da li nije trebao da kaže ovo ono, nema veze, sad priča je otvorena, ajde mi da pričamo o priči koju je čovjek otvorio i da vidimo šta iz toga, kako, na koji način. Ajde pričamo da li je ovo trebao tada da kaže ili zašto nije rekao pre 6 meseci ili 6 godina ili zašto nije izašao iz Akademije nauka pa rekao ovako ili onako. Tako da mi strašno grešimo jer ljudi oko nas svi gledaju da nekako napreduju i Srbija u tom smislu nazaduje, nažalost, i sve više pametnog sveta će odlaziti i gledati kako da odavde pobegne i vi ćete ostati sa ljudima koji će biti kao zombirani, potpuno nezainteresovani, znači totalno stondirani na bilo šta se ovde događa i to se već sada osjeća. Vi kad pogledate, svako bi se prirodno bunio protiv mnogih stvari. Znači, ne možete da to ležite, ne možete da trpite ovo ili ono, ne. To nema. Ja mislim da sutra kad bi oni proglasili da iz nekog razloga treba da budu ukinute penzije na 3 meseca, ja mislim da niko ne bi rekao. I da je to stanje neko čudno, neka čudna, i da bi to bilo još kad bi oni to objasnili, da je to za dobrobit očuvanja Kosova, nacije, stanja, ono da bi gro ljudi na to rekli, pa dobro, 3 meseca ako će biti, izdržat ćemo i to, ono, iako je samo po sebi besmisleno, kao što su razne te najave i razne stvari koje se rade besmislene same po sebi. Tako da, ta odgovornost je, kažem vam, eto, ja sam se uvek trudio da govorim i da pišem ono što mislim, koliko vam dozvoljava i mogućnosti, ali kako vam kažem, ima dosta ljudi koji slično ovako ili onako razmišlja, ima ljudi koji mene podržavaju, a ne slažemo se u raznim pogledima, ali to nije bitno. Ajde da vidimo nešto u čemu se slažemo, da vidimo nešto kako možemo da popravimo, kako ovaj sto da izgleda bolje, kako možemo neki proizvod da plasiramo bolje, kako možemo da mi živimo svi zajedno bolje ovde gde živimo, na ovim prostorima dok živimo. Koliko se sećam, kolega aforističar iz Večernjih novosti vam je probao da da podršku posle svega što se dešavalo aforizmom koji je glasio kako tačno. Jedan čovjek je rekao sve ono što svi mislimo, obesimo izdajnika. Eto i to vam je primjer cenzure, znači u mojim Večernjim novostima, eto to je izbačeno. Izbačeno, iako je to podrška, to ne bi niko ni primetio, možda mnogi ljudi ne bi ni shvatili, znači tamo se ne spominje čak ni moje ime i prezime, ali su oni znali o kome se radi. To vam je ta priča gde sve priče koje pokušava braneći sebe, što je u redu, jer je zna da je činio nezakonite radnje, Ratko Dmitrović pokušava da plasira. Imate vi čak izjavu, isto zanimljivo je to može neko da odgleda koje zaboravaju u teškoj reči, znači ja sam paralelno gostovao 11. maja, kad se sve to dešavalo kod Olje Bećković u Utisku nedelje, a u isto vreme je bila teška reč da je gostovao premijer kod svog omiljenog urednika i novinara Vučićevića. I na početku ga on pita, znači on čak ne izgovara ni moju, nego neki tamo novinar, neki tamo urednik se žali, ako ja nisam rekao da me on smenio, nikad nisam to ni izgovorio, niti tvrdio, da ste ga vi smenili, je li to moguće, je li to istina? A Vučić na to odgovara, ne poznajem tog čoveka i odlazi dalje. Znači, nema, ali on već zna
Znači, vi kad vidite u razgovoru, zna o čemu se radi, vi vidite da on zna da ima neka priča, a sad koja je to priča, kaže, ja ne poznajem tog čovjeka, kao da je bitno da li nekoga poznajete ili ne poznajete, nego je, da idemo, šta si ti uradio, naravno, novinar ne insistira dalje na pitanjima i to odlazi tako, ali to se, eto, to sam kasnije odgledao posle mog gostovanja kod Olje Bećković, tako da sam, da vidu, ali to su vam te takve priče, znači evo, to nije to, ovaj ovako, ovaj onako, i oni misle da to tako može, ali ne može. Onda kažem, kao odgovor, na to sve dobiju blog, dobiju ovu knjigu, i onda oni sada ne znaju kako to da sklone, a sve tu što piše, evo, nek dođu da demantuju bilo šta od toga, i bilo kada. Promocija vaše knjige je otprilike završena rečima da je zabranjeno plašiti se, da li bi to bila poruka i našim gledalcima za kraj ove emisije? Pa mi smo hteli da napravimo da je, to je Olja Bećković citirala Duška Radovića, da bi bilo dobro kad bi se kažnjavalo ćutanje i strah i da bi zatvori bili u ono vreme kad je Duško Radović bio skinut sa programa Studija B, bili puni takvih ljudi, kako se boriti. Ja s druge strane sam od onih, ja želim i ova knjiga i ovo sve što radimo i pričamo je, ja želim da se borim da se to promeni, da jednostavno stvorimo neko društvo u kojoj neće biti nikakva hrabrost objaviti jednu ovakvu knjigu ili pojaviti se u nekoj emisiji, reći ne znam ja šta, nego da će to biti jedna normalna stvar, da ću ja moći da se bavim svojim poslom i da sve ove tekstove koje piše na blogu pišem u Večernjim novostima ili nekim drugim novinama i da za to, da li će se to nekom dopasti ili neće, da to ne mora da bude nikakve posledice, ne bi smele da izazovu. Tako da u tom smislu, možda bi, ja sam ovu knjigu pokušavao da reklamiram kao neki melem protiv straha i da proveravaju ljudi da jednostavno pokušaju čitajući knjigu da se oslobađaju na svoj način i od straha i od svega i kad se čovjek oslobodi i kad vidi da to nije toliko strašno, onda možda reaguje drugačije i bude mu bolje i svima nama naravno bude bolje. Da još negde podsjetim da je u ovim tekstovima polemičkim sa vama bilo priča kako ste na zalasku svoje novinarske karijere zapravo. Vi imate 50 i neku godinu i daleko ste od zalaska novinarske karijere. Pa očigledno je, da, očigledno je, pa ja sam, da kažem, u novinarski gledano u najboljim godinama, ali očigledno je rukovodstvo Novosti planiralo, osim da me izbaci na ulicu, oni su tu neku prevremenu penziju očigledno hteli da me pošalju, ali ja sam i svojim tekstovima na blogu i svojom knjigom pokazao da sam u odnosu na njih i kako oni shvataju ne samo mlad duhom i telom, nego i mlad u mislima i da se to tačno osjeća i vidi i da to na jedan način može da se prepozna i da ljudi koji čitaju knjigu i koji imaju prilike da je kupe, da je vide ili koji su čitali moje tekstove na blogu, sada to kapiraju i mogu da prepoznaju. Da, u tekstu koji se zove Umesto uvoda piše: ova knjiga je za sada moj najbolji odgovor, zahvaljujući njima ona nema kraja, zahvaljujući vama čitaocima ona će ga dobiti jednog dana. Ja se nadam. Gospodine Škoro, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za ovu emisiju. Hvala vama na pozivu. Ja ću se odjaviti porukom da kažu ima pobeda koje vode u ćorsokake, ali postoji na izgled porazi koji otvaraju nove puteve. Naš gost večeras vam je o tome govorio. Hvala na pažnji i prijatno večer.